Pa meni je lepo i mnogo mi se sviđa. Šta ti se najviše sviđa ovde? Pa najviše mi se sviđaju ovi mali bazeni. Tobogani onda. Dopada mi se mali bazeni, onda stolice gde se sunče ljudi i sve. Lepo je ovde, voda je čista, tu smo sa drugarima. Ne svakog dana, 2 do 3 puta nedeljno. Pa ne dolazim svaki dan, uglavnom dolazim samo petkom jer je tad najčistija voda, ali je voda topla i prelepo je. Kako se najviše dopada ovde na bazenu? Pesak, odnosno teren za odbojku. Bavite se sportom? Da. Kao što ste već imali prilike da čujete, na bazenu Banjica se itekako uživa. Na raspolaganju kupačima su bazeni sa mini akvaparkom, dečiji bazen i olimpijski bazen. Ukoliko volite da se bavite sportom, tu su tereni za košarku, mali fudbal i odbojku. Ukoliko imate slobodno vreme, možete da dođete i pridružite se ljudima koji svakodnevno uživaju na ovom bazenu.